taco sobrano, hostia. Možda neka ljubovi. Nije prirodna, nego trajna šminka. Trajna šminka, baš je lepo. Boja samo da ja te ne... Može non stop sjaj. Ne znam, ne znam, što meni se zirniš baš blizu. I sad to je dobar cez. Bukvalno pređemo ulicu, ti tu je Sinđerić. Ja naručim preko aplikacije. Jedna sam bila polupana od nastupa i sve. I sad ideja mi je preko puta, bukvalno, znaš, znači, izađeš, pređeš ulicu, ti ideja. Ja blame ono Gajbi i naručujem te namirnice. I tu, kako se zove, tu mi je bila drugarica, šta li moguće da, eto, kao tu ti je ljude da naručuješ. Ja pišu, a sad čekam. Još više mi kao odložena je poručbina za ne znam ja koliko je debel čekam. Ja sam sad vremena čekam da mi je zemlja. Ja kad moram da imam baš neku veliku, veliku nabavku, a onda naručujem. Pa najbolje. Jer me mrzim da nosim, a ideja mi je tipa ovako iza ćoška. A kad... A nekad mi stvarno mrzi. Ma te, pa upozorila sam pijama i cijel dan na kolegi krevetu. I ono, brate, nema mi to, tog nečeg da svojih hedonizma. A zamisli kako se mi življavamo, jedan prvi spav koji mogu dobro to. Sale, tako s dedom, ćoški spav, nije do vreme, ne mogu raditi. Ujutru prodavnicama je bukvalno na 3 minute. Ja u toj prodavnici naručam sve što mi treba i globo i jadam se muči i dođe za ta treba. A to ti je to kad se izlazi iz kuće, nema sebe, ono boli kuće za... Najviše ne znam kako će naručiti nešto sa prodavnici, ono kao Božu reći vidi tek sutra. I onda znam da moram ja da izađe, što mu tome tako... Ja ono kažeš poru. Ja ovo je jedno gledala. Sa društvom, jednog druga. Da stavim svoje lajner. Može. A olovku dole ćemo olovku. Da. Ja samo odustajem. Ja tu čekam, da ti ću ja. Pa presedno. Doručuje suši, sad dolazi taj dostavljač. Zamislite li, ja sam se blokiraču bio repuno. I on sam kao zaokružuje, sam lupam 3200 i on kaže 4000, i kao drug nije stvar para, boli ga dupe, razumeš što se da časti. Ali on kao si rekao, da li je problem nije, jer su što ti bizobrazan si, ono, ko će ostavit će ti neko, to je konobar isto. Pa, manji konobar, vidiš. Pa meni dostavljači više da projekte poradi sve. Da. Znaš, ako hoću častit ću ti, ja tako si stisku. Oni su čak bili, ukrajanje, jedan čak bio mnogo bezobrazan, ali ne dostavljač tih, ovih, nego ona brza pošta po gradu. Po gradu, koliko su oni bez ove. Oni voze i uozbilju. Znate da je mene jedan opljačko za 1000 dinara. Bukvalno je čovjek sam sebi, pritom što je mnogo ružno što to je natera da izađeš ispred zgrade. Znači nije meni adresa ispred zgrade, nego u stanu. Već ispravo. Znači, zajebi me. Ja izađem još ti opljačkaš za 1000 dinara. Ne dam ti, a ja točno znam koliko treba. A ne, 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 ja naručio... I onda su počeli, pošto to radim, su počeli te fine boraka ujutru. Stigla je vaša pošeljika, platit ćete toliko i toliko. Ajde, zaokruži sad. Da. Ali bi zabrati to što ti kažeš, da ne imamo te... Ja te pa daću ti svakako, razumeš. Onako je lupam 3200, ja ću uvijek da ti dam par 3,5. Da, ali znaš što je problem? Žena ih namaže, pa ih ostavljaju. Na mene je problem bilo, znači dve ulice, bilo da je naša, nije bila kući, žurila je, nisam mogao da odemo nje. I onda su opet u tom stanu kod svog druga, blame ovo, ono, ja naručim neke stvari. Naručim neke stvari i te stvari ste izgledali kod nje na adresu. I ona mi kaže, evo, večeras, a tad je bila baš žurka u zapravu. I ona su mi trebale te kapice, bla, bla, znaš što sam naručio, ja kažem, molim te, pošalje brzo pošto. I onda mi se te dve ulice traži 1900 dinara, dve ulice. Kada je ovde? Da. Ja ovako pogledam. Što su pitan? Ja ovako pogledam, neću sluša ovako. Te pare nema, hoću da mi uzme sve, on kaže neće, koliko imaš. Ja mu jedan čas da ne uzme pošer, ako popišem i znaš što je. Ja su u Beogradu uvek vozim gradskim prevozom. Pa i ja isto. A taksi... Ja ne. Koliko ti treba 100 eura da potrošim? Meni taksi, na primer, Beogradske brigade, Štark Arena, to je baš blizu. Znači, 800 dinara. Ja sam ne vezi taksi u Beogradu, to je bilo ovaj kargo. A gde
Ja pin karticu. Ja kargo, istina. Zašto uvek imam para na kartici? Da, bilo jutro sam sam. I mnogo je mnogo jeftinio taksi. Tipo, taksi mi uzme 1600 dinara, ovaj mi uzme 800. Ej, Ivane, i to tipa idem sa Medaka dvojke do Beograda na vodi. To baš rati. To je baš malo, mislim, ovo mi napada. Koliko si zastavio? A taksi uzme... Može tu otvoriti. Kraj je iz grada zalepila. Da, da se ne odlepe, i ovi drugi. Prost je zalepljeno. Dobiješ kao ove vaučere kad izađeš sa aerodroma. Da otvorim se. Da. Za ono, kao da uživi fokus. I nama neće poprinuti. Tako nek se prosto uši minut gledam da stavim maskar preko njih. Zato je postoje to kao... Da mi je lokalna zelena. Ovde mi bi se izvadeo se. Baš budu ti taksi. A dve i kakve koji si imao, dve i kakve. Evo je. Ali mislim kako da nije realno, ono primjer iz Smedereva do Beograda, do aerodroma, pošto ja često je gledam od svojih, od Smedereva do Beograda aerodroma 3200. Ali koliko da nije realno, a u Beogradu koliko se... A recimo, meni isto to na taksi puno odi, ja kad ugovaram nastup, sad recimo sa cijelom borom. Ništa neće da ostane. Ja gledam da spojim, da stražujem da mi je ono... Da ima. Na ruku. Može, pa obišće. Ali ja ne tražim da je ovo tako, znači ću se da se pričari. Ali realno od 2,5 na tamo, 2,5 na vam, 3,5 na vam. A ja nisam vozač. Lako vezano, ovdje mi sve odmah. A ovo je koraš i ranije da dođeš. To ćete lak? Kako bi trebalo? Ideš taksi? Da, da, taksi pa kako. Ne, zašto ide... Ajde. Oni taksi... A ne imaš ti nikim ni prelaz, da je. Kako se zove na liniju taksi? Ima. Ima neki minibus. Ima, ne znam, nikad nisam ništa stvarno vidit ću. Idem ja kad idem po gdje će ne moj, mislim da što bi ono sad znači idem kombijem ono fazom da aerodrom, plaćam avijansku kartu, tipa ne znam, povrdu, koliko 180 dana ti povrdu. Ali ne, koliko su? Da, mnogo su bezobrazni. Ja se plašim, mislim. Ja, znaš što mi nije jasno, 100-110 eura ti je kad ideš iz Beograda za Tivat, pošto idem do Tivata uvek, jer sam na Primorju, i kad, dešava mi se kad ne rezervišem, odim iz Tivta, znači kad tražim za Beograd 80 eura. Te objasni mi logiku, ono, zašto je jebano skuplje 30 eura iz Beograda? Zašto je jebano skupo do Crne Gore Tivata kad možeš u jebano u Nemačku odavde za 130 eura? Ja gledam kad mi izađu preko onog Skaja. Švajcarsko 150. Skaj Fly, kako već ide, nemam pojma. Skaj Fly. Kako su ono lepo oči. I gledam koliko su jeftine neke karte. Ja sam nekaj dobro. Stvarno plašne visine, ali bi volela. Ja mnogo volim ono turbulenci, to mi najče kad kreće ono kad... Ne, ja ne volim kad se spušta muši. Kad se zaleti ono kad treba da volete kako volim, to je baš volim. Ne, to volim i ja. Lepo je kad gledaš kako već tu... Trvite sad samo gore na oči. Otvorene. Kako je sve onako malo. Ovako normalno, prelepo. Prelepo. Ja mislim da se izgubila tamo. Ne, ja volim, meni je... Ja kako sam izgubila, da sam 100%. Meni je aerodrom, jednom ludiš na aerodrom pa da ideš da čekaš ovo da predaš granice, pa meni to došlo, eto mi došlo i sve. Meni to došlo. Ja to volim, iskreno. Meni je recimo bilo, ok, Nikola Tesla mi je već u soputu, stvarno sam mnogo prošle godine, baš sam pogledala. Bila si dobro? Da. Bila sam kad sam na preskicu, tako da, Frankfurt, i Frankfurt, Hamburg, i Hamburg. Evo sam došla. Obrove crtamo. Evo ovdje imaš tri, a vidi koje ili... Ostavljaš u parcek gleda da se u nami prođa. Koji ti trebaš da pokupiš? Oni su mnogo tamne. Da, oni to unesu. Pa će te imam ja svetlo. Ajde. Ovo mi veliki pop, da. Došao, sam stavio bez stvari. Da, svetlije. Tako zajedno, da mi je. Ja sam mislio da oni to ponesu. Reći šta se, kako da bez stvari pop? Neko je od tih što je ostao na sezoni otišao na aerodrom pa njegovom koferu. Bicasto. Bicasto. Ali... Ti, realan, ja koja nisam nikad išla pa znam da trebaš pokupiš ono svoje stvari, jer znam... Ali ja sam prkica prvi put kad letiš, ja sam prvi... Ja sam imam prkicu, da će moći da uđe u neki drugi avion, ali neće dođe nede drugi. Ali ne možeš zašto te preusmeravaju i zovu te stavljaju. Pa i ne baš, nego moraš da pratiš. Moraš da pratiš. A52. Moraš da pratiš onaj, kako se zove, monitor. I na karti ti sve piše i zavisi kako rezerviš kartu da stiže preko leta. I ja sve to ispratim. Ali gde se recimo nekada pomere, ja znam kad je bilo ludo, sad letos. Ovo
uopšte letovi. Sad ovog, kako se zove, onaj gate, da. Izlaza, lupam, više dvojka. I ti ako nisi čuo da je trojka, mislim, može se zajedneš. Ima dva, ta B2, C. A kako je malo ti, to znaš kako je malo? Prelovi. I u Bugarskoj isto, ja sam u Sofiji, to kad sam išla sa vešim dečkom, to tako čini Barcelona. Tu bi se već izgubila, da sam sama bila. Meni je to bilo... Ja da vidiš u Istanbulu, jesi bila? E, to sam sada kažem, što se tiče Evrope, Istanbul je najveći. Najveći. Da. Pogrešiš jedan kolosek, treba ti taksi. Mislim da je evropski veći od azijskog. Da. Dva aerodroma imaju ogromni. Nigde kraja. Ali je najizgrađeniji. Ima mnogo toga na linijama. A ovo kad sam bijela sad ovo zbog posla, tu nisam morala da razmišljam, to je menadžer i ovo ti samo pratiš. Kao kolac, tak. Ne, više volim da mu prisku da kupim. Zato prođe ljudi u Istanbulu, baš je istanbulski aerodrom. Ali kako iz Hrvatske za Hrvatsku? Ja sam trebala da se vraćam iz Hrvatske Splita, a avion 300 eura u jednom stupu. 300 eura, alo Hrvatska, u jednom pravcu 300 eura. Dobro, tu sa evropske strane. Tamara, moraš ranije, jer rezervi su mi platiti sve. Ako je rezervis za tak, to je uvijek. Mislim, žao mi je bilo baš što je nešto poslovo. To koje će da boje usne? Što je usne zeleno. Da, ali zato moji uvijek... Da nešto rozika stoje da boja kože. Oni znaju tačno kad će da dođu, kad će da uzmu slobodu, bla bla. Peš iz meseci unazad, uvijek radiju kad neću te jeftine karte. Pa ne znam kako si senku stavio. Baš taj dan kad neću jeftine karte. Senku brown kastu, ali svetlo brown. Ne moš nikad, nikad. Ja mislim da je usno onda brown. Ja sam nešto možda pitala za to, kao da koja ramaška prebrana, kopa na kontrola. Kao nešto skuptaš, šta skuptaš. Ne znam, nisam čak ni bilo zainteresovano nešto. Svarno, šta je da ću već gde si mi stavila? E, za usta ne znam da ste izgledali. Za usta, brown. Sam planila. Da nije unutra sad među one tri što ste davali za obrve? Ma nije, ovo je svetla. Odvrati mi nikakvi. Ovako sam. Jedan lik ovako stao na tu belu liniju ovako. Jok. Jok, klati se čovjek, čo stoji? Mi stojimo iza padanja. Kraj, ono, i klasi. Ne, nisam ni ponela. Jebe, prošle. Ili nisam tebi dala, onda nisam ni ponela. Nema veze, staj mi tvoju. Šta ima veze, ko će sad ide za ovo? A ne znamo ova boja. Da nije mnogo svetla. Nije, baš da. Da, mislim, ona kulturica, mama, kaj ti jeba, to li ovako uzme band, ali tam potrema. Kaže, oni su ušli, ali ja ću može. E da, takva je moja boja. Poveća ih. Ja kupiš da ne. Ja olovkom povećavam, ne volim da... To da, ali ti da nekako što uđeš, ne smeš. To smeša najbolj mnogo poslije odmah i na tom. Da, ne... Da, ne, ali jedan...